Prizor poput fotografije od koje bismo napravili puzlu i uramili je. Ipak fali jedna bitna slagalica. Ona na kojoj se vidi lik majke. Nje tu nema jer ih je pre 3 mjeseca napustila, svih 7 mališana, od kojih je najstarije dete njen sin iz prvog braka, a najmlađe zajedničko bebče koje još svojom nogom nije napravilo prve korake. Nisam to začekala. Ja sam živio s njim, ja sam bio spreman do kraja života da živim s njim. Međutim, on je zabrao momaka i ja sam to da taj trenutak sam kazao, ako tako znači tvojom porodica, onda idi probaj ovaj momak. Živeli su, priča ovaj samohrani otac, oduvek skromno, ali pošteno. Radio je fizičke poslove od jutra do mraka kako bi im svima priuštio koru hleba i ono najosnovnije. Na bivšoj supruzi je bila kuća i deca, što misli da joj je bio pretežak teret na leđima. On je, žalost je, mesecima nije raspoložan da nazove, da pita kako je njegova sina. Međutim, ja oprostio sam sve za njega. Nakon razvoda sa suprugom, sud mu je dodelio starateljstvo nad decom. Ta 3 mjeseca koliko je prošlo od kako se majka preudala, Peter ne može na posao jer nema ko da mu pričuva mališane, koji se teško nose sa gubitkom majke. Oni jedno dan nije mi pitali mene. Oni krenuli da sam biciklom da oni da tražu majke. Ja gledam sat, oni kad je, znam tačno da oni da stignu kući, nemaju. Njima sam objasnil da njivu majka, ako njih volio, ne bi oni propoštili. Njima to je toliko težak, da me ljubo. Nekoliko redaka bašte imaju oko kuće i novčanih sredstava od opštine i centra za socijalni rad, što je dovoljno da izguraju 15 dana. Kaže da su se javljale neke žene koje bi pomogle, međutim traže veliku sumu novca za čuvanje koju on nema da plati. Ćerke Johana i Tivadar, jako mi je drago da oni da pomažu, da oni već naučili da kuvaju supu. Spremaju oko na jaja i to je to kao šta oni znaju da sad metim oni jako mali. Metim, ja sam se spremam da šta ja znam da predam njima. Prihvatio bi veli 41-godišnji tata i neku dobre duše koja bi se udala za njega i gledala njegove potomke kao svoje. Ja znam da oni znaju moje situacije, da je jako težak i niko neće da prihvati taj osoba, taj teret, da sad je tako jeste, da oni da čuvaju neko tuđe dece, da ponašaju kao roditelj. Ja uvek sam pozitivan. Nekad sam, kad osjećam, padnem na negativna strana, onda će da nekad sednem i razmišljam da šta možda da pružim za svoju decu. Strahuje Peter kako će nadalje ako se ne nađe neko rešenje, ali ima nadu i veruje da će svoju decu uspeti da izvede na pravi put, da stasaju poštene i dobre ljude. Ona su mu najveća muka i najveća snaga. Trudim da odgovaram za svima, da oni da imaju dečije koji normalno, koji oni kad se odraste, da je možda kaže da imaju lepe dečije život. Kažu u narodu muška suza je najteža. Nije. Najteže su one koje se kriju, a kroz koje protiče vapaj samohranog roditelja kojem je jedina želja da vidi osmeh na licu svog deteta.